Dobro večer, jel vam falio gruja, a sad propast. Ranije se dešava u Leskovac. Dolazi deda, star, kod popa. Kaže, pope, zgrešio sam. Kaže, šta si napravio? Kaže, pope, jutre, kaže, moja baba se savila nešto u zamrzivač. Me je neka snaga došla, pogleda me na ko, priđe mi, bam, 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 kaže, završi posao. Kaže, pop, pa ali tvoja baba? Kaže, jeste moja baba, u brak smo skoro 50 godine. Kaže, pa nije greh, pa vi ste u brak, pa vi se volite, to je normalna stvar. Kaže, dobro. Sljedeći dan dolazi baba. Kaže, oče, zgrešila sam, mislim, ne znam, ja moram da te pitam. Kaže, šta se desilo? Kaže, pa prekjuče, kaže, moj deda, ja se nešto savila u zamrzivač, on, i, kaže, pop, znam, reče mi on. Kaže, ona, pa, je li to greh? Kaže on, pa nije greh, u braku ste, ili tako? Kaže, pa jesmo. Kaže, pa nije greh. Kaže, pa smete da dolazimo u crkvu. Kaže, pop, pa smete, normalno da smete dolaziti u crkvu. Kaže, baba, dobre, pošto supermarket, više ne smemo da idemo.